Jel ovde živi Jovi Šabanović? Da. I tetka! Imamo samo par pitanja. Možemo to da obavimo ovde. Ili ćemo vas odvesti u stanicu? Znao sam da će doći taj dan. Džabe sam se krio. Miljka moja, oprosti što sam ti nevolju navalio na vrat. Pazi na naš imetak, na naš topli dom. Sad je sve tvoje. Pripazi i na moga sivoga sokola. O, ljubo moj, jedva sam dočekao da te vidim, a ponovo se, evo, rastajem. Lele mene, zadovijek, lele! Držite me. Sudbini se ne može izbjeći. Služba, služba, he he, nađo ste me. Dirljivo, ali vi nama ne trebate. Jeste siguran? A što vi malo ne pogledate ponovo u te vaše akte? Apsolutno smo sigurni. Nama treba gospodin Jovi Šabanović. Vidi stvarno. Ovi neljem, ovi mrčo, mrčni, on vam treba. Da. Kao što smo rekli, mi smo iz službe za visokotehnološki kriminal. Moramo da postavimo par pitanja, gospodina. Dobro, dobro, polako, polako, Čeću, greška neku pitanju. Ovo je greška, teška greška. Znate li vi da sam ja istaknuti antidržavni elemenat? Ja sam Lajona Tita! Sve je to lepo, ali vi nama ne trebate. Ako nastavite da nam dodijavate, možemo da vas privedemo zbog opstruiranja istrage. Ali za to se ide samo u dnevni zatvor. Dakle, sedeli biste sa klošarima iz babušnice i lokalnim pijancima. Što vam pretpostavljam, ne bi predstavljalo dodatnu dozu noviteta u životu. Propas! Pikaki ste da Bog da ne osvitali. Služba. Nema više služba. Ni služba više nije kao što je bila. Pusti ljude da rade svoj posao! Veljko, daj ruku, idemo. Jovo, mama čeka. Mami je rođen i mi sada stvarno moramo da krenemo. Ako ti ništa nisi skrivio, pa nema šta da brineš. Ma važi. Pa oni greše, jel tako? Vi grešite. Tako su nama nekoliko puta uleteli u kuću za oni specijalci. Kao pam, pam, pam. I kao mama vrišti, ja u gaćama hapse brata, brataš kako dobar ko leba panja. Nikad ne bi mrava zgazio haos. A vi ste advokat? Da. Pa eto. Imaš advokata, on će da te spasi. E da, povodom toga, pošto ne mogu da računam na procenat od podjele imovine, nije mi isplatljivo da se bavim mojim. Ja sam stara škola, tako da, doviđenja. Ajde, srećni ti put! Nesolju jedan sa kupljenom diplomom. Slušajte, mi ako nastavimo ovim tempom, nećemo uspeti da odemo na pauzu za ručak. Dakle, ili ćete početi da sarađujete, ili ćemo vas sve pohapsiti, pa ćete morati da prespavate u policijskoj stanici. Uhapsit ćemo sve, osim vas. Mi vas zaista ne bismo više zadržavali. Ljubo, mi moramo da krenemo, mama čeka da čeka da te upoznaju svi. Jo, mama, draga moja, pa kao što vidiš, evo, mi smo sada ostali bez svog porodičnog advokata, tako da ću ja, nažalost, morati da ostanem, da pružim pravnu pomoć svom bratu. Tako da, ja ipak neću moći da idem na taj rođendan. Ali tamo je cela moja porodica i svi samo tebe čekaju. Znam, evo, srce mi se cepa, ali molim te, kakav bi ja to čovjek bio kada bih ostavio ovde svog brata na cedilu? U ostalom, znaš kako kažu u Ljuvista? La familia es todo. To nije Ljuvista. Eto, vidiš kako ti znaš, vidiš kako si pametna i puna razumevanja, draga. Ajde, idi tamo ti na taj rođendan, pozdravi sve, ja ću ti se odužiti, kunem ti se. Čika Čečo, mi sad moramo da idemo, odnosno ja sada moram da idem, pošto je tetka već odmakla sa Veljkom. Ako se ono pečenje oladi bruk, nema smisla stvarno.
ali ja ću to vama sve da šteknem sa strane, pa ako vi ovo sve rešite na vreme, vi samo dođete, ajde. Ja bi mi se molila. Ajde, ajde, nemoj da zakasniš, ajde, idi. Ajde. Izvini. Jel možeš, molim te, da mi kleknete tu na vrat i da mi prekinete dotok krvi u mozak? Evo, evo tu. Evo, samo 8 do 8,5 minuta. Bio bih vam beskreno zahvalan. Vi se sigurno pitate zašto smo mi ovde. Jeste, da. Pitamo se, jeli, ovo skromno malo domaćinstvo veoma ceni i poštuje državne organe bezbednosti, jeli, pogotovo vas ovako, korpulentne, lepe, spremne, momke u plavom. Ali jeste, moram priznati da jeste malo neobično. Da li vam reč Alef nešto znači? Kako da ne? Pa ja volim da dodam to, recimo, u mučkalicu, volim da dodam to u sataraš, volim to malo da pospem po pihticama, a duše, Joviša nije baš neki ljubitelj, moram priznati. Pa nije ljubitelj, znate, on se malo serne svaki put kad to pojede, pa eto, prosto nije ljubitelj. Da. Slušaj, biti mi govno jedno. Popoviću, ode mi ceo dan na njega i njegovu dinastiju. Neću stići da ručam. Strpljenja, Petroviću. Ne Aleva, nego Alef. Alef. E pa vidite, to mi nije poznato, moram priznati, nije mi poznato. Japanska teroristička organizacija militantskih budista. Veruju da će ubistvima da vrate Isusa na zemlju. Kriju se u Crnoj Gori. Ovo zaista nema nikakvog smisla. Stvarno. Šta će Japanci u Crnoj Gori, molim se. Popoviću, svega mi ako ustanem. Strpljenja, Petroviću. Nemojte se čuditi, gospodo. Čujem da je Čan jako lep u ovo doba godine. Nije ni čudo. Verovatno su ti Japanci sad zauzeli sve ove silne ležajke po Crnoj Gori. Pa da, hoće to tako kad je špic sezona, mislim. Dobro. Kakve to veze ima sa nama? Drago mi je što ste pitali. Neko je sa ove adrese izvršio velike uplate. Enormne uplate. Prilične uplate. Na račun crnogorske ćelije te sekte. Da. Moram priznati da ovo nema nikakvog smisla, mislim. Da, setio sam se. Zašto budisti žele Isusa? Čekaj, ti mene sad zajebavaš ovde ili šta radiš? Strpljenja, Petroviću. Bitnije je to da neko iz ove kuće, sa ove kartice, sa ove IP adrese finansira terorizam! Budući da ste vi, gospodine Banoviću, odranije pokazivali izražene anarhoprimitivističke i antidržavne tendencije... Vi ste naš glavni osumnjičeni. Tako je. Ite bre, ljudi! Jao, dobro je. Izvinite, boli vas. Dobro je. Mislim, ja sam mislio da je stvarno nešto ozbiljno kad vi... Prosite, mislim, da li vi uopšte poznajete mog brata? Znate vi? Pa to je jedan potpuno apolitičan čovjek. Jel vi znate da taj čovjek... Ovo je čovjek. Nikada u životu nije pobegao ni sa jednog časa. Pazite, sa jednog. Morali su da ga iznose sa sve klupom na velikom odmoru. Ma je li tako? Vi znate da je on svaki dan u školi dobijao batine zato što je podsjećao profesore da daju domaći. I vi mislite da bi ovakav čovek mogao nešto da hakuje? Da. Da li se sećate one afere u vezi krađe u vladi? Koje tačno? One sa penzijama. Koje tačno? Mislim, morate biti malo precizniji. One iz 2012. A te krađe, da, toga se sećam. To je ono kada je neko objavio tajne podatke vlade Republike Srbije na Krstarici, ali to? Kada je isplivalo da su pokrali invalidske penzije 20 godina unapred. Pa kako da se toga ne sećam, naša tetka samo što se nije šlogirala. Dobro, da, sećam se. Da, i kakve to sad veze ima sa mojim bratom Jovišom? Pa ti beše reče da poznaješ svog brata. Jova Wikileaks, zar ne? Joviša? Joviša, brate, ali ovo je istina? Jest. Da kažem nešto.
Ja to nisam namerno uradio, sam samo greškom pritisnuo na dugme, verujte mi, grešku. Nemoj se da plačeš kao neka pička. Ne, ali stani, molim te, stani, vidite, ljudi, smirimo se, ljudi. Vidite, ja sam bio mnogo nervozan, da vam kažem što, mnogo sam bio nervozan. Meni to bio prvi dan na poslu, zato sam bio baš nervozan, verujte mi. A zarez i enter, to je nevjerojatno koliko je to blizu. Ja sam samo ono greškom pritisnuo to dugme, kunem vam se, evo, kunem vam se. To je nemoguće. Osim ako čovek nije apsolutni debil. Potpuni moron. Nepopravljivi imbecil. Ja bih dodao kompletan idiot. Da. Imaš li nešto da nam kažeš o svojim aktivnostima? Kakvim aktivnostima? U poslednja 24 sata. Ne sjećam se. Kako se bre ne sjećaš? Pa ne znam, pitajte Ljubu. Što? On me je hipnotisao. Hipnotisao? Pa jesam, ali... Mislim... Izgleda da vaš Ćale nije najveći ludak u vašoj familiji, jebeš mi se. Pa, on nije naš Ćale. Mislim, jeste, ali... Dobro, to je sad već neka druga priča. Pa ja sam se samo malo sam se zezao, nisam ga namerno, mislim, hipnotisao. Kako si ga hipnotisao nenamerno? Pa kažem vam, mislim... Mi smo htjeli malo da se našalimo, jeli, ali pošto moj brat polukreten, znate, on je podložen toj hipnozi izgleda, on je jednostavno pao u trans. Da, i od tad se više ničeg ne sjećam. A bolje ti je da se ne sjećaš. Bolje. Sad ćemo lepo da te hipnotišemo, pa ćeš da nam kažeš i ono što želiš i ono što ne želiš. Zatvori oči. Pokušaj da vizualizuješ ono što ti govorim. Pokušaj da opustiš svaki mišić u svom telu. Očisti misli od stresa. Probaj da zamisliš prazno platno. Potpuno se opusti. Bilo bi mi lakše kad me ne bi ispitivala policija. Opusti se! Dobro. Tvoje misli lutaju. Zamisli sebe... Zamisli sebe na pustom ostrvu. Evo. Vetar duva, palme se njišu. Evo. Osjećaš prijatan, baš prijatan povetarac pod stopalima. Joj, da. I topao vetrić na licu. Krećeš se u pravcu lepe, mnogo lepe žene. Ona u rukama nosi dva ogromna kokosa. Meška ti se. U kokosima se nalaze tvoja sećanja. Mislim da ste se malo zeznuli što ste mu sugerisali da zamisli ovu... ženu sa dva velika kokosa. Znate, moj brat nije baš naročito vešt u komunikaciji sa ženama. Pa. Nije tačno. Gospodine, ja sam imam tremu, verujte mi, pa pričali smo o tome. Ujebem ti, sad moram sve ponovo. Pa super, meni se baš dopao taj deo sa ženom i sa ovim velikim kokosima. Mislim. Slušaj me ti, ajde mrš tamo na terasu i nemoj više da si zucno, jer će ti rastopati glavu ko taj kokos. Pa brode, ne morate odmah da preduzimate prekomernu silu. Evo, izlazim ja, nikakav problem, evo. Izvinite, molim vas. Izvinite, stvarno. Ja se izvinjavam, jeste vi sigurni da to treba baš ovako? Pa ovo je standardna policijska procedura. Šta, guru, hipnoza, meditacija, 10 sati, full video? Dobro, meni to nešto čudno baš. Što je čudno? Pa ništa, samo sam pročitao ovaj naslov. Meni je više zvučalo da si se sprdao sa zvaničnom policijskom procedurom. Ja, Bože, sačuvaj, samo vi... Malo čudno što ga hipnotišete preko YouTube-a, mislim. Rekao sam standardni postupak isleđivanja sa subjektom koji odbija kooperaciju na svesnom nivou. I, jel funkcioniše ovako inače? Naravno. Kako se vi osjećate, Banović? Pa, malo me boli stomak. Ja sam čitao nešto malo o tome, znate. Postoji nešto što se zove kao brown nota.
Ja ću vam objasniti šta hoću da kažem. Znači, ako nekome pustite, znate, određenu frekvenciju, ovako, i ta frekvencija, ona ide i može da udari u ritam, razumete, u kome vibriraju vaši njegovi unutrašnji organi, razumete, i onda dolazi do pakla. Ali, bukvalno? Da. Izvini, jel možete i to još jednom, ali po naški? A što bi prost narod rekao, usreće se u gaći. Da, to ste da kažete. Okej, ovo je promašaj. Pa ništa, onda nam ostaje samo da mu ubrizgamo flunitrazepa. Pa da, joj, nemojte, molim vas, nemojte, ja se plašim injekcije, molim vas, nemojte. Čekaj, a šta vam je taj flunitrazepam? Serum istine. Pa budući da se Joviša tvrdi da se ne seća i još neće da sarađuje, nama ne preostaje ništa drugo. Čekajte, ljudi, pa nemojte tako, nemojte, molim vas. Evo, ja mogu da pomognem i znam kako. To mi smo pobedali. Ne, ja ću se ubijem, ne. Rocky, seremi se. Koračaš hodnikom. Hodnicima sećanja. Šta vidiš? Sve je mutno. Vidim vrata. Prođi kroz njih. Gde se nalaziš? U svojoj sobi. Šta vidiš? Sto, stolica i moj kompjuter. Šta se zbiva sa kompjuterom? Uzimam tastaturu. Logujem se na Face. I? I pišem Danijeli poruku. Kakvu poruku? Jel možda da uplati nešto? Nekome. Danijela, baš si slatka. Možemo da izađemo ponovo, ono, nekad. Ako ti želiš, mislim, ja želim, ono, ako ti želiš, bilo mi lepo, možemo da izađemo i tačka. Znak pitanja. Nemoj, burazeru, nešto si spao kad čovjek mora da te hipnotiše da bi se ponašao kao normalna osoba. Budi ga. Dobar dan. Jesam li nešto propustio? Ništa nisi propustio. Idemo. Pa gde ste vi?